Bajdenov rejting u anketama nastavio da pada nakon mnogo kritikovanog nastupa u junskoj debati protiv bivšeg predsjednika Donalda Trumpa. Poslednjih nedelja sve veći broj demokrata poziva Bajdena da se povuče iz trke za Belu kuću. Ako bih imao neko zdravstveno stanje koje bi se pojavilo, ako bi lekari došli i rekli imate ovaj problem, taj problem, rekao je Bajden tokom intervjua i dodao, ali napravio sam ozbiljnu grešku u celoj debati. Vidite, kada sam se prvobitno kandidovao, možda se sećate, rekao sam da ću biti prelazni kandidat. Mislio sam da ću moći da idem dalje od ovoga, da prenesem na nekog drugog, ali nisam očekivao da će stvari biti tako kako podeljene. Iskreno, mislim da je jedino što godine donose malo mudrosti i mislim da sam pokazao da znam kako da uradim stvari za zemlju, uprkos činjenici da nam je rečeno da to ne možemo da uradimo, ali ima još toga da se uradi, a ja nerado odlazim od toga, dodao je Bajden, a prenosi Fox News.